Znamo za probleme adolescenata, mnogi su osetili ove muke odrastanja. Kako danas izgleda slika u Beogradu i šire? Koje su problemi koji muče mlade ljude? Kako izgleda odrastanje i dakle, zapravo šta je adolescenska kriza? Pokušat ćemo da odgovorimo u narednom razgovoru. Sa mnom u studiju emisije za Beograd Ana Busarac, koja je psiholog Vojno-medicinske akademije u Beogradu. Dobrodošli. Hvala. Dobro vas našla. Kada definišemo samu adolescensku krizu, hajde da zapravo da krenemo od doba adolescencije. To je doba od koliko do koliko godina? Različite su negde viđenja tog perioda, ali to je neki period kada kreće pubertet, znači tako počinje. I negde imate neka tri perioda adolescencije, znači ranu, srednju i kasnu adolescenciju. I neka rana adolescencija jeste čak i od 9. ali recimo od 12. godine do 15. 16. godine. Onda imate onu srednju adolescenciju koja je do 18. 19. godine i negde se stručnjaci najteže slažu oko toga koji je taj poslednja granica adolescencije, ali ide negde i do 26. godine. Sad imamo i neku produženu adolescenciju kao pojavu u društvu i uopšte u tim nekim normama. Zbog čega se ona javlja, dakle, ta produžena adolescencija, kažete, kao pojava u društvu usled različitih načina života danas i, dakle, pomeranja granica, kažu, danas su 30. nekada, kako beše, danas su... Nove 20. u stvari 40. nove 30. Pa u principu neki period osamostaljivanja mladih, ulaženje u dobu odraslih koje podrazumeva, naravno, različite obaveze, osnivanje porodice, nalaženje posla, je negde sad prolongiran i samim tim je i adolescencija prolongirana. I naravno jedan period adaptacije na život i uopšte ponašanje i obaveze koje nosi odraslo doba je negde prolongiran. Znači, ne očekuje se tako rano kao što je to nekada bilo. Je li to isto kod nas i u svetu, kada je u pitanju osamostaljivanje? U zapadnom svetu da, ali u principu trendovi... Trend prati ceo svet. Mislim, sem negde u, recimo, Indiji, naravno, ili u plemenskim zajednicama u kojoj još uvijek imate. To nije slučaj, ali to je već neka cross-kulturalna analiza koja ne važi za zapadni svet. U zapadnom svetu je to tako. Da. Kada je reč o adolescenskoj krizi? Šta je zapravo ta kriza? Pa, adolescenska kriza je u stvari problem prilagođavanja, znači na novinu. I negde je sada adolescenska kriza i napuštena kao termin u nekoj, da kažem, psihijatrijskoj... To je prosto normalna pojava postalo, jel? Pa da, negde jednostavno oni to više... To se više, sad se podvodi stručno rečeno pod problem prilagođavanja. Problem prilagođavanja može postoji na svim uzrastima, ne samo na adolescenskom uzrastu. I zato što je tako nejasna i negde, možda i u poslednje vreme slabo negde izučavana ta problematika simptomatologije adolescencije, negde je taj pojam onako skrajnut i više postao negde nešto što je u žargonu se koristi mnogo više nego u stručnom govoru. Tako da, otprilike, adolescencija je nešto, adolescenska kriza je nešto što podrazumeva u stvari prenaglašenje, prenaglašavanje u stvari svih emocija, ponašanja i eventualno razmišljanja koje adolescent u tom uzrastu odrastanja i prilagođavanja na odraslo doba ima. Dakle, burnije se reaguje, burnije se doživljava, teže se prevazilaze neke različitosti, jel? Pa i uopšte problem prilagođavanja. Oni doživljavaju, oni u stvari imaju mnogo zadataka. Imaju telesne promene koje su jako vidljive, na koje oni nemaju ni vremena da se adaptiraju. Onda način ophođenja, ponašanja i u njihovoj vršnjačkoj grupi se menja i oni moraju tome da se adaptiraju. Jedan od najvećih problema je naravno ono što imaju jedan konflikt sa odraslima, to je sa roditeljima, a s druge strane i dalje su, kažu, jednom nogom deca. I dalje slušaju roditelji i negde im njihova reč znači, da. I znači im da ih roditelji razumeju, a u stvari s druge strane ne žele nikakvu kritiku, ne žele nikakvu popovanje, nikakvo nadgledanje i onda prosto oni uopšte ne znaju šta hoće. Bukvalno, eto tako prosto rečeno, oni ne znaju šta hoće i onda se jako, jako teško adaptiraju na sve svoje promene koje nas. Kako se prepoznaje adolescenska kriza? Dakle, kako eventualno roditelji da pomognu svoje deci? Kako se ta deca ponašaju? Pa, u svakom slučaju prepoznaju po burnom ispoljavanju. Ali neki put roditelji ne prepoznaju to tek tako, jer se neki adolescenti i povlače i onda
čujete, pa oni su stidljivi. U stvari, oni već imaju neku, da kažem, depresivnu simptomatologiju, koja ne mora da bude prava depresija, nego prosto jeste nešto što se podvodi pod adolescentnu krizu. I dakle, tu je neophodno, kako da kažem, mišljenje dobrog stručnjaka da razluči da li je u pitanju depresivna faza ili u pitanju adolescentska kriza, odnosno teškoće prilagođavanju određenim godinama. Da, pa jeste, ali i dalje se negde svaka veliki deo problematike adolescenta i podvodi pod to, da kažemo, to je neka radna dijagnoza ili pretpostavka da je samo to. Ako se to prolongira, ako to potraje, ako to krene nekim drugim tokom neočekivanim, jer se zaista očekuje da adolescentna kriza prođe. Negde 6 meseci do godine dana je nešto što je očekivano, adolescentna kriza pokaže pomak, promenu i tako dalje. A ako to već negde ostane, primeti se neka druga problematika, onda možete i da ne pričamo, onda više ne pričamo možda o adolescentnoj krizi. Ali negde je u principu i poželjno da se to na neki način tako tretira, da se gleda kao adolescentna kriza, jer... Jer je lakše za rešiti i razumeti i nekako prelazići. Pa da, ali baš zato što je negde ta, eto da kažem, problemi adolescencije su stvarno, postaju, kad izađete iz tog perioda, postaju manje jasni. I onda je zaista i bolje tako sagledavati decu, jer kažu u principu svi ti problemi adolescencije imaju dobre prognoze. I onda kako drugačije ih i gledati nego kao probleme adolescencije. Da, da. Kako pomoći i deci mladima? Kako im izaći u susretane uplašiti ih, a ne učiniti da nam zatvore vrata ispred nosa? Pa razumeti ih. Onda veliki broj mladih koji ima dobar, da kažemo, pod znacima navoda dobar temperament, oni često i ne ulaze u toliku problematiku te adolescencije, prosto mnogo lakše podnose te promene. Mladi koji imaju dobru podršku vršnjačke grupe, znači jednu istu vršnjačku grupu koja nije burna, koja nije, da kažem, onako, koja se ne protivi toliko odrastanju i uopšte svetu odraslih, oni prosto lakše prolaze. Oni čak i nemaju tu adolescentnu krizu, ali, eto, pomoć im razumevanjem. I ja znam, provlači se tako neka priča o tome kako je jedna koleginica koja je radila sa adolescentima i koja se baš bavila problemima adolescenata, rekla roditeljima kada su dolazili i žalili se na adolescenta, ona je govorila, pa bežite, zarazit ćete se i vi. Tako da u principu je jedan i od saveta, pustite ih da se izduvaju. Ali opet vršiti kontrolu malo, da, nezgodne su godine. To su nezgodne godine zaista, zaista jesu, ali hoću da kažem, prosto neki put i roditelji, kada adolescenti krenu burno, oni... Burno ih shvataju, kao što ste rekli, te probleme kao da su mnogo veći, a zapravo... Zato što, eto, kažem, treba ići razumevanjem. Shvatiti da je to možda nešto prolazno, pustiti ih nekada. I naravno, mislim, to je jako složeno s druge strane. Naravno da roditelji ne trebaju da odustanu od granica i od neke vrste kontrole, ali ni apsolutna kontrola ničemu ne vodi. Tako da jedno poverenje s detetom koje se stvorilo na ranijem uzrastu je ključno za prevazilaženje problema adolescencije. Savjetujete konsultaciju sa vama i vašim kolegama kada je u pitanju ovaj problem i kada, u kom trenutku? Pa, kad god roditelji primete da postoji problematika, ništa im ne košta, da se tako izrazim, da traže savjet. I uvek mogu dobiti odgovor, nije vam, vašem detetu ništa, to je prosto možda nešto što ste vi videli kao problem, a nije toliki problem, onda su roditelji mirni, a s druge strane mogu dobiti naravno i neki drugačiji savjet ili neko drugo upućivanje negde drugde, zaista zavisi. Da, da. U kojoj smo mi meri ovde, dakle na ovim podnebljima, nekako podložni za ovakvu vrstu krize? S obzirom na to da se roditelji mešaju u izbor zanimanja, da se okolina meša u naše živote, nekako od mladim ljudima je teško da budu autentični svoji, pogotovo ovde, čini se. Šta kažu statistike ili poređenje u odnosu na druge zemlje koje ste čitali eventualno? Pa, u principu, mi ovde imamo veći problem sa to što kažete, baš autentičnošću. Znači, da izrazimo svoj stav. Mi imamo neki
da kažem, pasivno-agresivni način komunikacije i od dece se tako nešto i očekuje i uopšte im se takav model i pokazuje. Onda oni imaju negde, ili se neki se previše povlače, ne izražavaju se, neki idu napadom, ne gledajući, ne obazirajući se na potrebe drugih. Ali u principu negde, zaista na zapadu, e sad, to su zaista i nedovoljno i poznate baš procene, ali kod njih se već od malena gaji ta kultura da se pazi na potrebe drugih, ali da se i svoje potrebe, znači lične potrebe moraju izraziti. I onda oni negde zaista imaju manje među mladima taj odnos pasivne agresije, ali zaista da li je to kod nas mnogo više nego negde na zapadu ili negde malo na istoku, mladi su prilično slični što se tiče, mladost traži prosto i svoje i oni primećuju kako odrasli ne žive po nekim pravilima. Ne jedno pričaju, drugo rade. Da, a oni insistiraju na tim pravilima i zaista gledaju šta nije fair. Oni pričaju o tome da nije fair. I onda negde mladi zaista i puni energije i puni potrebe i želje za životom i za mnogim utiscima, oni zaista se ne razlikuju toliko koliko se posle kulture razlikuju na starijim uzrastima. Da. Vas mogu potražiti na Vojno-medicinskoj akademiji ljudi koji u ovom trenutku imaju problem sa svojom decom? Kakav je proces zapravo? Pa, u principu mi držimo škole roditeljstva. Imamo veliki broj vojnih osiguranika koji su na neki način ipak imaju prioritet, ali u svakom slučaju uvek se mogu informisati i da se vidi šta se može. Da. Hvala puno. Evo, dakle, verujem da smo bar na ove neka pitanja dali odgovor, a vidjet ćemo se i narednih nekih puta sa drugim dobrim temama. Hvala. Hvala i vama.